O pregledu tema o kojima pišu dnevne novine danas mi pomaže Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Gospodine Drecun, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Kosovski parlament izglasao je vladu koju će predvoditi lider Samoopredeljenja Albin Kurti, koji je predstavljajući svoj program najavio da je u potpunosti spreman da vodi dijalog sa Beogradom, o tome pišu i dnevne novine. Evo, Kurti je ministar odbrane ubijao vojnike na Košarama. Formiranje nove kosovske vlade Samoopredeljenja i Demokratskog saveza Kosova, koja je sinoć izabrana većinom glasova, što je 66 od 120 poslanika, umjesto da poveže u pravcu unapređenja, može da bude korak unazad u odnosima Beograda i Prištine. Mandatar Albin Kurti juče ne samo da je odbacio mogućnost ukidanja taksa na robu iz centralne Srbije, nego je najavio podizanje tužbe protiv Srbije zbog navodnog genocida. Kako vi ovo komentarišete? Pa gde možemo iz ovoga što ste citirali da vidimo spremnost na dijalog? Nema tu dijaloga. To su ultimatumi, to su ucene, to su pretnje i tu ne možete da razgovarate sa takvim čovekom. Dakle, ta izjava da je on spreman na dijalog je jako cinična i protivureči onome što on govori o tome kako će voditi tu takozvanu vladu. Dakle, kad neko preti nekakvim tužbama za izmišljeni genocid, kad vas toliko provocira da u takozvanu vladu uvede čoveka koji je razbojni kriminalac, terorista, koji je tako surovo poubijao naše graničare na području Karaule, Košare i zasede, onda ne možete da prihvatite tu tezu ja sam spreman na dijalog. Ne, ti sve radiš da ne bi došlo do nastavka dijaloga. Dakle, očigledno da je program Kurtijeve takozvane vlade u Prištini da se onemogući nastavak razgovora sa Beogradom ili čak i ako do toga dođe pod pritiskom međunarodne zajednice, da se veoma brzo završe ti razgovori zbog toga što ja tu ne vidim prostor za kompromis. On ne otvara uopšte mogućnost da se kroz razgovore dođe do nekog kompromisa, da se postigne neko rešenje. On je sam rekao da očekuje da dođe do nastavka razgovora, ali da neće ukinuti takse. Mi smo jasno rekli sa naše strane, nema nastavka razgovora dok se takse ne ukinu i tu nema mogućnosti onda za kompromis. Morate da ukinete takse. Drugo, rekao je da bi okvir za nastavak tih razgovora bio da Srbija prizna ovakvu samoproglašenu državu Kosovo, što Srbija naravno neće ni da razmišlja o tome, a kamoli da učini. Dakle, mislim da imamo jednu veoma nezrelu političku ličnost koja istrajava na ekstremnim političkim stavovima, na velikoalbanskim ciljevima i da će biti veoma teško razgovarati sa tom takozvanom vladom. U vezi sa ovom temom, dnevne novine takođe pišu i sledeće. Hodža i Vučić će rasturiti Kurtija na sitne komade, političari u Prištini. Razmotrili su juče Albina Kurtija, premijera nepriznate države Kosovo. Brojni opozicionari Kurtija su tokom sednice Skupštine nazivali teroristom i neznalicom. A jedan od opozicionih poslanika rekao mu je da će ga Aleksandar Vučić razbucati. Albin Kurti je matiran. Mustafa ga je matirao u dva poteza. Zamislite samo šta će Aleksandar Vučić u budućnosti učiniti od njega, rekao je Enver Hodžaj, poslanik DPK. A nije cilj predsednika Republike Vučića da razbuca Albina Kurtija. Njemu je cilj da na drugoj strani ima jednog predvidljivog sagovornika koji će imati pun kapacitet da sedne, da razgovara kako da se na jedan miran, dugoročan, održiv način reši kosmetski problem. Očito da u Albinu Kurtiju nećemo imati takvog sagovornika jer on ne skriva te velikoalbanske ciljeve, on ne skriva da uopšte ne priznaje interese ni države Srbije u našoj južnoj pokrajini, ni srpskog naroda i učinit će svakako sve da on ne mogući bilo kakav ozbiljniji razgovor. Već sada je postavio toliko prepreka da se jednostavno kreće jednom slepom ulicom, što pokazuje ne samo neiskustvo, ne samo neznanje za koje ga opravdano optužuju drugi albanski poslanici, već pokazuje jednu lošu nameru. Znate, tu iz onoga što Kurti govori vi vidite ostatke one njegove velikoalbanske ideologije koja je poslužila terorističkoj OVK kao osnova da počini užasno brutalne zločine. Ne samo na Srbima, već i nad Albancima. Dakle, mislim da imamo jednu situaciju u kojoj će biti mnogo političkih turbulencija, jer Albin Kurti zaista jeste politički, ima ekstremne političke stavove i veoma će biti teško uspostaviti bilo kakvu normalnu komunikaciju sa njim, mislim na odnose Beograda i Prištine, ali prvi test će biti odnos prema taksama. Ako se takse ne ukinu, nema nastavka razgovora. I tu će se on svakako veoma brzo sukobiti sa Vašingtonom,
koji insistira da se takse ukinu i da dođe do nastavka razgovora. Uostalom, čuli ste izaslanika američkog predsjednika Trumpa, gospodina Grenela, koji jasno govori o tome da Amerika očekuje da se postigne napredak na ekonomskom planu, što bi trebalo zapravo da otvori prostor za nastavak političkih razgovora. Da biste postigli napredak na ekonomskom planu, moraju da se ukinu takse. Kada se ukinu takse, onda se tek stvaraju uslovi za nastavak razgovora, opet pod uslovom da Kurtin insistira na nekakvom reciprocitetu. On je to izmislio, verujem da i sam ne zna šta to znači, ali ako se insistira sada pored taksi na nekom reciprocitetu, to je dodatna prepreka za nastavak razgovora. Ono što je izvesno jeste da će nova vlada imati 15 ministarstava, od kojih će dva pripasti Srpskoj listi, koji će zastupati Dalibor Jeftić, ministar za povratak i zajednice, i Ivan Milojević, ministar za regionalni razvoj. Pa evo, u vezi sa tim, Brnabićeva kaže, saradnja zavisi od Prištine. Premijerka Srbije Ana Brnabić kaže da će od implementacije briselskog sporazuma odnosa prema kriminalnim taksama i prema Srbima na Kosovu i Metohiji zavisiti dalje odnos Beograda i privremenih institucija u Prištini. Spremna sam na razgovore sa svima kako bih unapredila položaj Srba na Kosovu i Metohiji. Saradnja i dijalog su sada zavise od Prištine, samo naglašava Brnabićeva. Ova dva ministarska mesta Srpska lista je osvojila na izborima. Dobila je apsolutnu podršku srpskog naroda. Ta dva mesta po takozvanom ustavu pripadaju Srpskoj listi. Niti joj je ko šta dao, dakle to joj pripada i to je osvojeno na izborima. Da Srpska lista nije dala svoje kandidate za ta dva ministarska mesta, na njihovo mesto bi sigurno došli neki Srbi koji nemaju podršku srpskog naroda, a koji bi bili lojalni Prištini, koji bi prioritet i prednost svom delovanju davali sa tih pozicija ne interesima srpskog naroda, nego interesima Prištine. Zato je bilo bitno da mi imamo i Srpske liste naše predstavnike i kandidate za ta dva mesta i oni će sada biti ministri, ali Srpska lista neće podržati u vladu. Mislim da su predstavnici Srpske liste bili uzdržani prilikom glasanja, jer poučeni prethodnim iskustvom i jednostavno prevarama koje su bile kada je Srpska lista podržavala takozvanu vladu, ali i pogledavši ovaj koalicioni sporazum između Demokratskog saveza Kosova i Samoopredeljenja, koji zapravo trasira put kojim će ta takozvana vlada ići, onda je nemoguće da Srpska lista podržava tu takozvanu vladu, ali svakako ako budu na dnevnom redu neki zakoni, ako bude nešto što je u interesu srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, pretpostavljam da će Srpska lista to podržati. Evo čemu još piše Dnevna štampa kada je reč o ovoj temi. Prelaz Jarinje, policija zadržala zamenika direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Kosovska policija je zadržala juče zamenika direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Damjana Jovića, a nakon sat i po dozvoljen mu je ulazak na Kosovo, gde je prisustvovao početku radova i polaganju kamena temeljca za izgradnju učeničkog doma u okviru poljoprivredne škole Priština s privremenim sedištem u Lešku. Šta kažete na to? Klasično maltretiranje. Znate, zašto je bilo potrebno zadržavati predstavnika Kancelarije za Kosovo i Metohiju sat i po i onda ga pustiti? U čemu je tu problem? Ide da se unapredi ekonomski položaj, kvalitet života, kvalitet i obrazovanja i zdravstva. U više navrata su to radili srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Albanci to rade redovno. Dakle, to im postaje neki obrazac ponašanja prema našim zvaničnicima i to je suprotno briselskom sporazumu gde je dogovoren način odlaska naših zvaničnika. Priština to remeti i ne poštuje i time ne pokazuje političku volju da se unaprede odnosi između Srba i Albanaca, da se unaprede odnosi između Beograda i Prištine. Naprotiv, stalno prave nekakve incidente i time ne šalju samo poruku našim zvaničnicima da nisu dobrodošli na Kosovo i Metohiji, već šalju poruku srpskom narodu da njemu nije mesto u južnoj pokrajini. Dakle, to su poruke koje se zapravo svode na ono što je dovršavanje etničkog čišćenja na Kosovo i Metohiji. Dakle, Albanci očigledno ne mogu da se pomire i dalje sa tim da Srbi žive na Kosovo i Metohiji, da su tu živeli, da će tu ostati. Naravno, makoliko oni vršili pritiske i pokušavali da dovrše to etničko čišćenje. Dakle, potpuno nepotrebno ponašanje Prištine.
Još tema o kojima piše dnevna štampa, predizborna trka 50 dana. Dakle, za nešto više od mesec dana, početak kampanje uoči glasanja za novi parlament. Zvanična predizborna utakmica trajeće 50 dana, tokom kojih će stranke koje će učestvovati na izborima voditi bitku za glasove, a one koje su odlučile da ne budu na glasačkom listiću, najavile su kampanju za bojkot. Prema kalendaru, predsednik Srbije Aleksandar Vučić raspisaće izbore 6. marta, kada će biti raspušteni parlament, a od tada počinju da teku izborne radnje sve do 26. aprila, kada će građani, dakle, izaći na birališta. Znate šta, parlamentarna demokratija nije spojiva sa bojkotom izbora i ostalo. Na izborima se vidi volja građana. Mi smo dosta zakona izmenili, unapredili smo taj izborni sistem i ceo izborni proces. Ono što je po meni važno, mislim da će na ovim izborima se pokazati politika kontinuiteta koju građani žele. To znači da će se građane većinski, siguran sam, opredeliti za nastavak puta kojim Srbija ide. To je jačanje njenog međunarodnog položaja, ekonomski napredak, poboljšanje kvaliteta života. Ono što pokazuju poslednje istraživanje, znate koliko do juče na prvom mestu su ljudima bila i radna mesta, i problem rešavanja Kosova i Metohije, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, ali sada na prvom mestu izbija nešto drugo i to pokazuje, dakle, da ćemo imati izbore koji će predstavljati politiku kontinuiteta. Ljudi sada kažu da zapošljavanje se obavlja, otvaraju se nove fabrike, nova radna mesta, poboljšava se borba protiv korupcije, protiv kriminala, kosmetski problem je uveden ipak u vode političkog mirnog rešavanja, ali sada ljudi očekuju bolji život, da osetimo svi boljitak od tog ekonomskog napretka. I u tom smislu, dakle, ta linija, kada gledate istraživanja, je daleko iznad svih ostalih očekivanja. To, dakle, pokazuje u redu. Zapošljavanje je bilo prioritet, zapošljavaju se ljudi, a sada hoćemo da se živi mnogo bolje, mnogo kvalitetnije. I zato mislim da će to biti izbori kontinuiteta, ali veoma važni za Srbiju, jer nas u ovoj godini očekuju događaj koji će uticati suštinski na rešavanje nekih ključnih problema, uključujući Kosovo i Metohiju. Tu moramo da imamo punu političku stabilnost, da imamo pun kapacitet institucija koje funkcionišu i pun kapacitet vlasti u Srbiji. Evo još jedna tema koju ćemo govoriti, to je priključenje Srbije i Evropskoj uniji. Francuski ambasador Jean-Louis Falconi kaže, dakle, priključenje Srbije Evropskoj uniji moguće i izvodljivo. Da bi se zemlje Zapadnog Balkana, među kojima je Srbije, našle uniju, neophodne su reforme u oblasti pravosuđa, pravne države, efekta klimatskih promjena i odnosa u regionu. Ovo su pitanja za vlast i postavlja se pitanje kako će ona dalje da izađe na kraj sa reformama, ali kada se sve ovo ispuni, priključenje će biti moguće. To je izvodljivo, pokazao je ambasador Francuske u Srbiji Jean-Louis Falconi na forumu Kako dalje sa Zapadnim Balkanom, održanom juče u Aeroklubu. Srbija će sigurno nastaviti sa reformama koje unapređuju naše društvo, državu, koje nas vode prema zemljama koje su ekonomski razvijene. I dobro je da predstavnik Francuske govori o tome da ne samo Srbija, nego čitav ovaj region ima evropsku perspektivu, jer Francuska zahteva reforme unutar Evropske unije, pa da se nakon tog reformisanja tek tada razgovara o nastavku proširenja. I mislim da je veoma bitno za stabilnost regiona, za njegovu budućnost, za njegov ekonomski razvoj, ali i za integraciju, međusobnu integraciju država regiona, za stvaranje nekih zajedničkih integrativnih procesa i realizaciju zajedničkih projekata, da se stalno govori o tome da Evropska unija neće zaustaviti proces proširenja, uprkos tome što samu Uniju čeka bezbroj problema. Evo, videli ste šta je Brexit uradio, da se već najavljuju moguće nove slične situacije, pa vidite problem sa Škotskom. Dakle, unutar same Evropske unije postoji taj proces takozvanog unutrašnjeg proširenja, gde delovi nekih članica Evropskih unija žele da steknu nezavisno samostalnost, da postanu države. Pogledajte, recimo, slučaj Katalonije, koji je toliko tipičan. I Evropska unija će se u narednom periodu suočavati sa time i potpuno je razumljiv strah kod nekih članica Evropske unije šta će se desiti ako imaju to unutrašnje širenje, da sada prime još neke članice koje možda nisu na nivou očekivanog razvoja, ali su primili recimo Bugarsku i Rumuniju, kad niko nije očekivao te dve zemlje, nisam siguran baš da su bile spremne tada po standardima koji vladaju Evropskoj uniji, ali su primljene i možda poučeni iskustvom i Bugarske i Rumunije,
možda više Bugarske nego Rumunije. Čini mi se da mnoge članice Evropske unije imaju sada rezervu prema procesu proširenja, ali Srbija ih na najbolji način demantuje. Ali ono što meni pada u oči nekako, znate, naši susedi koji imaju aspiracije da postanu članica Evropske unije, beže od toga da se razvijaju zajednički integrativni procesi u regionu, beže od zajedničkih projekata. Neki nastoje da se međusobno u regionu dezintegrišemo, a istovremeno žele da se integrišu u Evropsku uniju. Ti procesi nisu spojivi, dakle, mora da postoji regionalna integracija i zato je apsolutno pravo predsednik Vučić kada nameće te neke zajedničke projekte, kada govori o zajedničkim infrastrukturnim projektima, kada radi na stabilizaciji odnosa između susednih zemalja. To su veoma značajni procesi ako hoćemo putem Evropske unije. I evo za kraj jedne teme koja je svakako uzburkala javnost u Srbiji, u Crnoj Gori, ali u čitavom regionu u proteklom periodu, a to je zapravo zakon o slobodi veroispovesti. Novine pišu da su protesti nikad veći u Crnoj Gori, uopšte u istoriji Crne Gore, nikad više naroda u odbrani svetinja. Dakle, borba za odbranu svetinja Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori dostigla je u nedelju uveče vrhunac. Više desetina hiljada građana izašlo je na ulice Podgorice i drugih gradova da protestuje protiv spornog zakona o slobodi veroispovesti, što je najmasovniji skup u istoriji Crne Gore. Tačno je da je par stotina hiljada građana izašlo na ulice. Naravno da režim Mila Đukanovića nije očekivao ovako masovno suprotstavljanje zakon o slobodi i veroispovesti, ali tu, znate, treba razdvojiti politiku od ispoljavanja protesta građana prema ovom zakonu, jer građani osjećaju da to može da donese u narednom periodu veoma opasnu situaciju koja bi čak mogla da dovedi do nekih incidenata. A s druge strane je da li ovaj pokret može da donese političke promene. Može li to nešto da direktno, promeni zapravo? Direktno se to ne odnosi na političke promene, ali je evidentno nezadovoljstvo režimu Mila Đukanovića. Evidentno je da iz redova njegovih pristalica je sve više onih koji se priključuju litijama i odbrani svetinja Srpske pravoslavne crkve. Pri tome Milo Đukanović ima veoma tešku situaciju, ali on je definisao put kojim će ići. Vidite, on je u Beranama pred svojim pristalicama rekao dve ključne poruke koje su nekako prošle nezapaženo u javnosti. Rekao je svojim pristalicama je poručio da je vreme da se zaboravi nezadovoljstvo. Dakle, prvo, potvrdio da postoje oni koji su nezadovoljni u redovima njegove stranke. A drugo, rekao je da se zaboravi nezadovoljstvo da bi se odbranila državnost Crne Gore. On sada pokušava da sve ovo predstavi kao napad na državnost, na samostalnost, na nezavisnost Crne Gore i da iza toga stoji Srbija, a naravno i Rusija. Mislim da je to put koji je Milo Đukanović odabrao i koji nije dobar, koji će u konačnom rezultirati verovatno nekim političkim promjenama. Ta njegova izjava pokazuje da želi da homogenizuje svoje biračko telo, da će nastojati u narednom periodu da stvori što je moguće jačeg neprijatelja, dakle da ga izmisli. Ali ono što je važno, Srbi i Crnogorci su istog roda. Srbi ne imade brata milijeg od Crnogorca ni Crnogorac od Srbina. Ne smemo da nasadnemo na priču režima koji je u značajnoj meri kriminalizovan, koji zbog svog opstanka želi da posvađa Srbi i Crnogorce, da nasadnemo na tu priču i da je prihvatio. Mislim da je mnogo dobra poruka koja se šalje da smo u Srbi i Crnogorci jedna familija. I Njegoš je lepo to napisao onoj posveti zbirci pesama koji je objavio. U poseti kaže srpskom rodu svome, vladika crnogorski. Mislim da je to najispravnija definicija da od toga treba poći. Gospodine Dracin, najlepše vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa.